To je malo. Ja sam toliko videla. Zmajicu, pokaži da imam da vidim. Eto ti ga, zmaju. Uništite skroz. Nemoj ti da lažiš. Ovo je Bojana samo da mene navuku na provokacije i klevetu. Stvarno, Željko, sedi dok se Miki ne vrati, neću ništa da pričam, eto, ako je ona rekla neki joj načas, ali ja moram da nešto kažem, ona ne može moj kapacitet vremenski da izvadi. Mogla me da napustim, da izvadim, ja sam izvadio, jer nije mogla dug snošaj, bilo nešto oko 45 minuta, neki sat vremena. Ne, tako je bilo. Sada ja kažem, nek se zakuniti da nije. Ručno. Znači, ne može. Ja sam na tome dugačak, ja imao orgazam ili imao, ja mogu i po 6 sati, ona to ne može, moj kapacitet na vreme... Ne mogu, ti si zmaj. Pa je li istina? Lažem. Hoće da zakunem čerkom da je ovako bilo. Nemojte da se kuni. Aj se zakunem da nije. Na kraju će da istuče zmajicu što ne govori ali ja je krijem. Ja bi volio vidjeti onu ženu koja još može, ja ne mogu. Ako ona može sat, mogu ja sat. Ako ona može 3 sata, mogu ja. Ako može žena 6 sati, mogu ja. I znači, nijedna žena da ima orgazam, ne ima, u mene ne spada, u mene je krut, pod punom potencijom, to je vidjela i to je istina, a veličinu neću sad, Bojana, večeras ću pokazati svima. Kad ja odem zmaju, ti znamo. Tako da ne bi ispalo u narodu da sam ja ovo ono pokazat svima u Slavoni, a ovo je isto. Nek demontije. Zmaju već si pokazivao. Nek demontije ako laže. Nema šta, nego vadi budalo odmah. Rekla je ne mogu više, posušio sam i nemoj da budem bolna. Mene je Ružica molila, nemoj je mučiti. Ružica traži kurc. Ružice, da li si ti rekla, nemoj biti nečovjek, kad joj bude dovoljno, nemoj duže, nemoj da je... Čekaj, svi su se savjetovali. Nemoj je mučiti, nemoj ovo... Ona je rekla, dosta mi je. Prvo rekla dosta ti je, meni nije dosta. Kad je rekla dosta mi je, ona mu njoj da je dosta, ja sam prekinuo, ali sam ostao nedozvoljen. Onda mi je to radila. Zmajići, uvernoš meni, Zmaju. To sam jednom išpisao u kondon, drugi put išpisala ona ručno. To je 2 puta išpisala, ona je 1, 2, 3 orgazma doživio. Ja sam 2 orgazma doživio i to ne lažem. Evo, ja sam čovjek. 45. Ti si bio unutra 10 minuta. Šta 10 minuta? 10 minuta. Pa bio sam prilike, odem samo 45 minuta. Zmaj, rekla je, Ilija. Nemam vremena da stopam vrijeme. Ilija. Ali nije problem. Evo, ako hoće sad, stopajte vrijeme 3 sata. Ilija, jel veroš meni, Ilija? Ja orgazam imao, ne imao, u mene ne spada. Ja guslim i dalje. Rekla je da ti Landra Pišova ide u pravu Vesno što je rekla da ti je treba. To je rekla, zna se I ona je rekla. Dok se sa mnom svađala, ali sad neće. Ništa, ajde da ispratimo. Zmaju, vreme je da ispratimo jedno od dela. Daniela ili Dejana večeras zauvek, jedna od njih dve zauvek napušta par. Šta misliš ti, Zmaju? Da li će tvoji sačuvati... Ja volim da ostane moja da još koji put. Samo za to. Jesi ga čuo, Miki? Ali da ti kažem, ako izađe ova frujica da ono ju uštekam, nema veze.